samo slovenski. Još jedna emisija koja je posvećena budućim predsjedničkim izborima u Srbiji, pošto je samo slovenski emisija istine, kazali smo našim dragim gledalcima da je istinito, pravedno i realno da svi predsjednički kandidati u emisiji istine, samo slovenski, i na televiziji istine, kakva je naša televizija, dakle, mogu da predoče građanima Srbije šta to oni u predstojećoj, dakle, pošto još uvek nisu raspisani izbori, zato kažemo budući kandidati, šta to mogu ponuditi građanima Srbije i našoj svetosavskoj, svetolazarevskoj Srbiji. Moj današnji gost, Andrej Fajgelj, profesor, budući kandidat za predsjednika Srbije, političar, pozvao sam ga upravo zato što slovi za jednog od najzabranjenijih ovako ljudi, gostiju na televizijama, evo u televiziji istine, pomaže Bog, dobro nam došao, Andreje, u emisiju. Bolje vas našao, Miloše, i dostojno i pravedno jest. To su neke reči koje mogu da se čuju sada samo u crkvi. I zato je milina otići u crkvu, jer neki pojmovi su prosto izbačeni iz naše javnosti, pa su zajedno sa pojmovima izbačeni i neki ljudi, ali čitave klase ljudi, rekao bih. Ja sam jedna mala čestica u tom organizmu koji je na neki način izbačen, zabranjen. Tako da se zaista zahvaljujem i čestitam na hrabrosti. I eto, vi ste odvojili vreme za ovo lično i meni nije bilo lako da dođem, ali nisam prosto mogao da odbijem, ovakve prilike se ne propuštaju. Hvala što ste došli. U ovoj emisiji možete reći sve ono što mislite da uradite za Srbiju i sve ono što su vaši stavovi o aktuelnoj političkoj situaciji u Srbiji. No, evo, to je moje prvo pitanje. Kako danas Andrej Fajgelj kao profesor, neko ko govori nekoliko jezika, znam da govorite grčki, engleski, francuski, doktorirali ste u Parizu, jer tako, u Francuskoj. Ali baš da li sam pogodio grad, pratio sam vaš rad, govorite nekoliko jezika, vaša supruga je također profesorka, otac ste četvoro dece, sve ono što zaista sa te slovite za porodičnog čoveka. Tako da, zaista u tom sistemu vrednosti jeste jedan čovek koji teži ka nekim porodičnim, onim pravim vrednostima koji nas čine nacijom i narodom. Otkud vi u predsjedničkoj trci sa jedne strane, a sa druge strane, zašto ste vi danas jedan od najzabranjenijih ljudi u medijima? Pa, za predsjedničku trku sam se odlučio da bih pobedio kad svi hoće da izgubim. I to je neki krug, možda više spirala u kojoj se nalazim već 2 godine, od kada sam postao disident i onda sam i hapšen. I to je uvek išlo tako što su oni mene gazili, a ja se izvučem nekim čudom uz podršku naroda. I na kraju krajeva, borba je jedna čudesna stvar, jer kad se čovjek upusti u borbu, ne zna da li će pobediti ili izgubiti. Tako da, kad je neko, recimo, kad nekog napada neki mnogo moćniji siledžija, dok traje mučenje, maltretiranje, tu je jasan ishod. Međutim, kad se uzvrati udarac, onda to postaje borba. I onda čak i David može da pobedi Golijata. Da li je ta vaša predsjednička kandidatura udarac, osveta, nešto novo za Srbiju? Kažete da je to neki, ako se uzvrati udarac, mene interesuje vaša kandidatura udarac ili nešto drugo? Pa i jeste udarac. Znači, jeste udarac. Ja smatram da mi kao narod moramo da se branimo kada smo napadnuti. I naročito da moramo da branimo vrednosti u koje verujemo. I recimo, ja ni na koji način nisam agresivan čovek da tražim nešto što mi ne pripada i također znam i da primam udarce. Recimo, moja karijera je na neki način napredovala i profesionalna i porodična i ne znam, sve sam radio po
po redu i vojsku sam odslužio, otišao u inostranstvo, diplomirao kao najbolji student, magistrirao, doktorirao kao najbolji doktorand u inostranstvu, vratio se, zasnovao porodicu, zaposlio se, krenuo u društveni aktivizam, krenuo da objavljujem neke članke u medijima gde sam mogao i tako dalje. To je napredovalo, kao sam osnovao niz organizacije u građanskom aktivizmu, pa sam onda krenuo u politički aktivizam da izbacim posrednika i na kraju sam uspeo u Novom Sadu na lokalnom nivou da uđem u vlast i postanem direktor kulturnog centra Novog Sada. I onda sam postao nekako politički nepodoban, postavljao sam neka nezgodna pitanja, između ostalog baš o Vučiću i Jankoviću, i onda sam izleteo sa tog položaja. I ja zaista nisam se bunio uopšte. Znači, ja sam se spakovao, izašao iz svoje kancelarije, pozdravio s ljudima. Nisam se ja tu nešto žalio, prosto ušao si u političku arenu, nalupali su te, možda su te izdali prijatelji, možda je to bilo nepravedno, možda je bilo namešteno, ali sad, razumeš, izgubio si, sad ti možda kukaš. I ja sam se povukao potpuno od toga. Međutim, onda kad sam se baš nešto bio iznervirao, kad je Vučić služio hleb i so generalnom sekretaru NATO-a, čoveku koji je na čelu alijanse koja je ubijala našu decu, ja sam zaista se zgrozio na to, ono kao čovek. I snimim neki video. I nakon tog videa oni mene uhapse, pretresu mi stan, podignu najtežu neku optužnicu za mene koja ni pre ni posle mene nije, ja mislim, korišćena u poslednjih četvrt veka. To je ono komunistički član zakona o državnim neprijateljima. Član 309 krivičnog zakonika, pozivanje na nasilnu promenu ustavnog uređenja. I nakon toga, znači, tu su mi oduzeli sredstva za rad, tu je trebalo da bude mesec dana u zatvoru i dalje, svaki dan mogu da me pokupe na 5 godina. I nakon toga su mi još nešto globili, proganjali i uvek nekako narod mi pritekne u pomoć. Nakon toga sam pisao knjigu čiji naslov je Posle Vučića. I tu sam skupio priloge, znači narod mi je uglavnom malim prilozima omogućio da kupim taj računar koji mi je policija oduzela i da izdam tu knjigu. I znači uvek tako, da se nije to dogodilo, ja bi i bez posla ostao. Znači, nisam mogao studentske ispite da održim bez računara, jer su mi tamo ostali svi podaci, to je dalje u policiji. I znači, uvek ja dođem na ivicu provalije pa se nekako povratim. Pa na ivicu provalije pa se nekako povratim. I sad sam opet na ivici provalije i krenuo sam u predsjedničku kampanju čisto da ne bi uvek najgori pobeđivali, a da ni ne pokušamo da se borimo protiv njih. I to je u suštini neki onako moja lična motivacija za predsjedničku kampanju, a pričat ćemo dalje o tome šta ona može da znači za narod. Naravno. Kada govorite da oni najgori ne pobede, prateći vaš rad, kažem, odlučio sam se da vas pozovem, vrlo dobro sam iščitao sve ono što sam mogao o vašem radu i ono što sam primetio, opet postavit ću vam kao nepristrasno pitanje, dakle, ovako ljudski, da li vam je možda ono što na kraju krajeva govore oni koji imaju neko suprotno mišljenje o vama. Da li vam je ta Vučićeva politika smetala 2 godine, koliko ste bili, možda nešto više, ali neki godinu i po dana, dve, koliko ste bili na mestu direktora kulturnog centra u Novom Sadu. U to vreme je, dakle, ušli ste, bili ste zamenik predsjednika stranke Treća Srbija, ušli ste u vlast. U to vreme je također govoreno da Evropa je cilj, dakle, strateški cilj Srbije, ulazak u Evropsku uniju. Rađeno je dosta toga, dogovaran briselski sporazum. Ma ja sam glasao za Vučića. Briselski, pa ne, da, pratite, da najgora stvar. Samo konkretno. Dakle, briselski sporazum je dogovaran. Vi ste, kazano je, kao što sam i rekao, da je Evropska unija cilj, strateški cilj Republike Srbije, politike Srbije. Kako to, ono što je čudno, kako je to vama odjednom zasmetalo onda kada ste prestali da vršite funkciju direktora kulturnog centra? Zašto ste onda prihvatali tu istu funkciju sa tim istim ljudima ako sada govorite najgore stvari o njima? Da, dobro je pitanje. Kriv sam. Znači, kriv sam što odmah nisam to prozreo. Ja se sećam, pre nego što sam postao direktor kulturnog centra, to je bilo krajem 2012. Znači, oni su već bili nekoliko meseci na vlasti. I ja se sećam, jedan od mojih prijatelja, ja inače imam tako dosta poznanstava i iz tih krugova bi ponekad dolazilo upozorenja da smo mi u stvari Vučićev projekat. Što sam ja odbijao sa
prezirom, onako, prosto nisam se slagao sa tim. Čak ste izjavili da je Treća Srbija osnovana u vašoj kuhinji, da, da. U vašoj kući. Kako onda može da bude Vučićev projekat, što da. Ste kasnije izjavili da, nažalost, da je Vučićev projekat, ako ste je osnivali u vašoj kući, u vašoj kuhinji? Da, nažalost, otrežnjen sam šamarčinom koju su mi raspalili najbliži prijatelji i saborci i dalje mi su od toga vrti u glavi. Ja se osjećam prevareno. Moram priznati, ne osjećam se krivo. Osjećam se prevareno. Pod jedan, ja sam jedan od onih koji su doveli njih na vlast, jer smo očekivali da će neke patriotske snage smeniti evrofanatične žutače. Bilo je tu i tada signala da su oni od početka kukavičje jaje. Prosto ta upozorenja su ostala u nekom uskom krugu obaveštenih ljudi i ja sam naseo na prevaru. Kada sam došao na vlast, ja sam imao posla preko glave i borbi preko glave. Odmah je krenula ona frka sa Ćirilicom, odmah su krenuli najžešći liberalni napadi, krenuli su bojkoti kulturnog centra. Ja sam imao tamo ozbiljan posao da održim projekte i da rukovodim jednom ustanovom koja je bila na neka vrsta ledolomca povratka neke srpske priče u ne samo kulturu, već i u politiku. I ja sam taj položaj obavljao dobro. Prvih godinu dana nisam se ni bavio Vučićem, iskren da budem. Briselski sporazum sam jedva primetio. A ono što sam ga primetio, smo ga osudili, mi kao stranka, recimo. Jer smo odmah, recimo, imali smo kontakte sa našima iz Slavonije, Baranje i Zapadnog Srema i oni su rekli da je taj sporazum u stvari preslikan erdutski sporazum odmah kad je donesen i da oni realno od tog erdutskog sporazuma nisu dobili ništa. A ono što želim da vas pitam, ako pošto ste sada i između ostalog, mada moram da priznam nedirektno, vi se više bavite onim nacionalnim pitanjima ćirilice, zaštite jezika, pisma, identiteta, ali jeste li vi nekada bili u jednoj srpskoj, jeste li posetili nekada srpsku enklavu na prostoru Kosova i Metohije gdje žive Srbi? U kojoj ste enklavi bili? Enklavi, govorim enklavi, ne govorimo, dakle, Mitrovici, Gračanici i tako. Bio sam na severu. Sever nije enklava. Ja vas pitam da li ste posetili i jednu srpsku enklavu? Nisam posetio enklavu, posetio sam manastire. Bio sam u manastire. Dobro, a recite mi kako onda ako niste posetili enklavu, dajete sebi za pravo možda, ne kažem vi pristrasno, nego i mnogi drugi političari u Srbiji koji nikada nisu otišli u jednu srpsku enklavu, dajete sebi za pravo da govorite o tom istom briselskom sporazumu koji je posvećen Srbima u enklavama. Jer ne zaboravite da 85.000 Srba i možda i više živi u enklavama. Kako neko ko nikada nije otišao u Binač, u Klokot, u Vitinu, gde je svaki deseti stanovnik proporcionalno broj stanovnika kidnapovan ili ubijen, ko nije otišao u Goraždevac, u Osojane, kako neko daje sebi za pravo da govori tim ljudima kako treba da žive i da li treba da poštuju taj sporazum ili da ga podrže, ako i oni sami dole, ja sam razgovarao i ovde su gostovali ljudi koji poznaju prilike, razgovarao sam s ljudima s Kosova i Metohije iz enklava. Svi kažu da su sada dobili srpskog policajca, srpskog predsjednika, gradonačnika u tim takvim kakvim institucijama, ali su oni opstali i ostali dole. Ono što je moje pitanje, kako neko po vama, ko nikada nije bio dole u tim enklavama, može da da sebi moralno pravo da govori o tim ljudima na bilo koji način kako oni treba dole da žive? Ja nemam to pravo i nikad ga nisam tražio za sebe i nikad nisam govorio o tim ljudima, ni o tim ljudima šta treba da ne, ali kažu... Međutim, imam pravo da mislim svojom glavom i imam pravo i tekako kao Srbin da mislim o Kosovu i Metohiji. Međutim, da se vratimo na prethodno pitanje kako nisam primetio Vučića. Znači, bio sam zabavljen svojom mukom i svojim poslovima, i tekako sam primetio Vučića kao lažovčinu prve vrste u vreme izbora 2014. godine. Između ostalog, zato što je tada prevario... Tada ste bili direktor. Da, da, sve vreme sam direktor. A što niste tada osudili te laži prve vrste? Da, samo sekund, mislim...
Možete vi govoriti slobodno umjesto mene, ali... Ne, oprostite, ali... Meni stvarno ne smete, izvolite Miloš. Ne, izvolite. Samo meni odgovorite zašto tada, 2014. ako ste primetili... Ja ovakva pitanja, ovo je emisija istine, ja ovakva pitanja postavljam i drugim. Dakle, gostima, ako ste pratili našu emisiju, možete da vidite. Poštujemo ono što radite, zaista poštujemo. Vi ste jedan srpski intelektualac i mene, sa zadovoljstvom sam vas pozvao u emisiju, ali hoću da dobijemo konkretne odgovore. Zašto 2014. Andrej Fajgelj nije bio taj koji je osudio Vučićeve laži? Ne pitam vas ovo zato što ja nešto imam protiv vas lično, nego zato što upravo oni koji govore, vaši bivši saborci, oni govore o tome. Izgleda da ste tek onda kada ste napustili mesto direktora kulturnog centra, tek onda počeli da govorite protiv Vučića. Dakle, zašto tada, moje pitanje je vama, zašto tada 2014. niste napadali Vučićeve laži, nego tek kasnije, u nekom periodu kada više niste bili obavljali funkciju direktora kulturnog centra? Eto. Mogu sad da nastavim? Naravno, oprostite. Da, nema problema. Dakle, od 2014. ja konačno prozirem Vučića. Da li je to rano ili kasno? Šta to govori o mojoj inteligenciji? Da li je to zato što sam ja nedovoljno pronicljiv ili zato što sam bio zabavljen drugim prioritetima? To prosto, ja pozivam sve vreme ljude da sude. Znači, mi živimo u vreme jedne apsolutne krize vrednosti i ja sada samo radim i svedočim. A neću da sudim, maltene ni o drugim izbegavam da sudim, a kamoli o sebi. To nek rade drugi ljudi. Međutim, od tog trenutka ja apsolutno otprilike proglašavam Aleksandra Vučića za problem broj 1 u Srbiji. Međutim, to, pošto sam ja čovek koji se nalazi u hijerarhiji jedne političke organizacije, to ja iznosim u svojoj političkoj organizaciji. I sve vreme insistiram da mi što pre istupimo iz vlasti, jer recimo na tim izborima je Radulović samo zato što je bio protiv Vučića dobio skoro 5% glasova. Skoro. I sve vreme izričito zahtevam takav pravac naše političke organizacije. I na kraju, znači koliko je trebalo jedno, još godinu, dve godinu, je trebalo da sa jedne strane se odnosi među nama zaoštre po tom pitanju i da oni verovatno razviju neke strategije i kako će mene odstraniti i prevariti, izdati i tako dalje, a meni sa druge strane da krenem da izlazim iz šina. Znači, iako sam ja bio deo gradske koalicije koju je vodio Novosadski SNS, iako smo mi imali stratešku saradnju sa njima koja je bila dogovorena i tako dalje, ja prosto nisam više mogao da ćutim, zaista onako dogorelo mi je. I tu su krenuli, recimo, taj moj tweet u kom sam nakon nekog vremena, u ono vreme najžešćih pljuvanja Jankovića u Informeru, kao rat Jankovića i vlade. A Janković je telo vlade i imaju identičnu ideologiju, taj liberal progresivizam. I on, recimo, predlaže, lično potpisuje kao zaštitnik građana zakon po kojem se uvodi homoseksualnost u srpske vrtiće, a Vučić sprovodi prvu gej paradu. I ja objavim tweet jedan, to je maj 2015. I Demokratska stranka je sprovela gej parade. I oni su uveli, Pajtić je uveo analni seks, ali to je za osmake. I su bile parade organizovane i za vreme režima Borisa Tadića. Da, ali prva realno uspešna obezbeđena je bila pod Vučićem. Ali slažem se, apsolutno, i Demokratska stranka. I nakon toga, u slično to vreme, je i Boris Tadić iznao zahtev da se dozvole gej brakovi. Uglavnom, ja objavim tweet, otprilike, da li vlada i zaštitnik građana glume svađu dok zajedno uvode homoseksualnost u srpske vrtiće. I u stvari od tog tvita počinje moje izbacivanje iz vlasti. Znači, to možemo pričati o tome kako se to provelo. To se uglavnom sprovelo na prevaru gde su oni mene zamolili. Ja ne bih napustio taj položaj zato što sam odgovoran čovek. Ali oni su me molili. Znači, molim te, izađi nas da spaseš.
I onda nakon toga sam ja rekao, dobro, ali ajde da vidimo pod kojim uslovima i koja je naša izlazna strategija. I onda su me oni tu nakon mjesec dana nisu ispoštovali dogovor. I a tu šta ja je puknem, bila strategija, ta izlazna strategija? Ja sam tražio da recimo ja sada izađem, a da oni daju rok od recimo 4 mjeseca, gdje će čitava stranka da istupi u opoziciju i krene da govori protiv najvećeg izdajnika od Brankovića. U stvari nije od Brankovića, nego ikoda. Branković je čovjek koji je u našoj mitskoj svesti izdajnik, a u istorijskim činjenicama nije baš sve tako crno, oni su dali i svetitelje ta porodica. Kako može, uglavnom, kako... mi sad prvi put imamo Branković. I uglavnom, eto, možda kad ste mi već dali priliku da o tome detaljno progovorim, ja objavim taj članak isto. Znači, ja tako kad nemam više od muke šta da kažem, ja ko u onoj priči u cara Trojana kozije uši. Znači, ja iskopam rupu pa tu kažem. I tako isto na svom blogu objavim taj članak. Znači, treća Srbija, ja ostajem u toj stranci koja je kompromitovana, koju svi mrze, ali ostajem zato što lažu da smo Vučićevi ljudi. U mojoj dnevnoj sobi je osnovana ne u Vučićevoj kuhinji, kao što pričaju. I otprilike, da skratim, stranka izlazi i demantuje me i kaže jeste, mi smo Vučićevi ljudi, Fajgel nije u pravu. I tu se ja povlačim, gasim, telefon i dalje nemam već 2 godine. Gasim, izlazim sa Twittera, sa Facebooka, odlazim, ne javljam se nikom, dok meni su uhapsili kad sam progovorio protiv služenja hleba i soli. Eto, to je ta neka priča. Znači, kažete, tražite istinu. Eto, istine. Da li je ona idealna? Jako važna stvar. Ja sebe ne reklamiram. Znači, ja nisam mesijanski političar. Znači, ja se ne predstavljam kao izbavitelj. Ja sam čovjek sa svojim manama. Ja molim šta više građane da ne budu moje inteligencije, nego da budu inteligentniji od mene. Da ne dozvole da ih prevare. Ali da njih ne bi prevarili. Nije loše da saslušaju nas koji smo već glavu izgubili tako što su nas najbliži saborci izdali zato što su se prodali u ruke gospodarima. A gospodar nije Vučić, gospodar je neko iznad njega. Tako da. Da li je istina da ste bili neko vrijeme član stranke Rasima Ljajića, socijalno? Da, bio sam visoki funkcioner, ali znate kako vi sad postavljate... Aj vas navelo da kao da. Pravoslavni naučnik, neko ko se zalaže za istinske vrednosti, tu nema spora. Krenuli ste sa najkontroverznijim pitanjem. Ajde ja vama da postavim jedno pitanje. Vi stalno emitujete neke komuniste, petokrate, Tita imate ovdje ispred. Kako se slažu, šta kažu Sveti Cirilo i Metodije na Tita? Gde imamo Tita? Ne, tu ispred ovog? Ne, ovo je, molim vas, ovo je prostor koji dele dve kuće, da tako kažem, medijske. Tito sigurno nije prostor kuće naše televizije. Dakle, dve kuće dele ovaj prostor, da tako kažem. Ovo je emisija. Istina, jeste tačno da su ovdje gostovali, mogli ste i vidjeti, dakle, neki ljudi koji možda nekada i nisu bili privrženi pravoslavnoj veri, ali su se vratili. To su ljudi koji su u Hagu povjerovali u Boga, makar, dakle, nismo mi te sudije, da li su istinski povjerovali ili samo prividno, ali su ovdje bili i haški i na ta gostovanja sam ponosan. Nebitno, borba kao što sam teška, ponosan uglavnom... i na vaše. Dakle, ja hoću srcem da vas pitam, bez ikakvih... Dakle, ma izuzetno ja vas. Poštujem ono što radite. Kako je moguće da li smatrate svojom greškom i članstvo u Socijaldemokratskoj partiji Srbije, koja je bila u vlasti i sa Borisom Tadićem, i sada sa Aleksandrom Vučićem, dakle, bili ste funkcioner socijaldemokratske partije. Pa evo, vi ovdje delite prostor sa pravoslavnim svetiteljima i sa čovjekom koji je nosio pentagram na glavi. Uglavnom, znači, ta neka kohabitacija je u uslovima okupacije neophodna. Ja ne govorim ljudima da je lako čovjek biti. Naprotiv, jako je teško raditi. I to ko god je krenuo da radi, zna. Ja, mi ne delimo, ovaj naš prostor nema taj... Nema petokraku, ali, kažem, imali smo... Nemam ni ja to. Znači, ako mislite da ja sebi nešto prebacujem, nemoralno, ne prebacujem. Sa kojim namerama ste postali član Socijaldemokratske partije Srbije, koja nema hrišćanska načela i vrednosti u svom programu, očigledno. I koja se zalaže, između ostalog, za gej prava. Meho Omerović javno govori da je za... Čak je šetao i na gej paradi. Visoki funkcioner i osnivač strane. Dakle, meni je bila želja da nešto uradim. I onda sam se vratio 2005. godine sa tom željom iz inostranstva, iako sam tamo imao potpuno obezbeđen život.
I krenuo sam prvo od društvenog aktivizma, gde smo od početka morali da pravimo tu neku kohabitaciju sa, rekao bih, otvoreno antisrpskim snagama, jer nevladin sektor je tada držao u potpunosti Soroševska ekipa. I onda smo mi sa njima, znači, bili upućeni na njih. Mi zajedno sa njima nastupamo ka i školama, i treninge, i prostore delimo sa njima, kao i vi sa Pentagramom. I na fondove se zajedno sa njima prijavljujemo. I negde smo tu, tu se okupila jedna grupa ljudi oko crkve i oko nekih rodoljubivih principa, koji su krenuli u aktivizam, iako je to značilo deliti prostor, kako vi kažete, sa neprijateljem. Zatim, ja ponavljam da u ovom prostoru ne postoji neprijatelj. To želim da vam kažem. Ne, naravno, ni u mom aktivizmu ne postoji neprijatelj. Ja kada sam se vratio iz Grčke, na primer, osnovao sam svoje udruženje, pokret Kosovski Božur, i kasnije je taj pokret pristupio koaliciji raseljenih lica. Dakle, nisam se nikada nezgodno učlanio, Miloše, pravdati se, jel da? Nikada se nisam učlanio u neku stranku. Zašto vi sve više se uplićete i sve ste neubedljiviji. Ali to je zato što je nezahvalno pravdati se. Vi ste pokrenuli dve divne organizacije. Ne, to je moje pitanje. Ja znam da vi nemate nikakav problem. Ja znam. Zaista. Ali samo hoću da vam pokažem kako je lako manipulisati jednim razgovorom. Znači, samo postaviš čoveku neprijatno pitanje. I što je pitanje neprijatnije? Istinito pitanje. Da, jeste, i ovo moje pitanje istinito, ali je sugestivno. Sugestivno. Znači, nisam ja Rasim Ljajić, nisam ja antisrpski raspoložen, nikada, naravno, nisam bio, nikada nisam bio za gej prava. Pita vas otkud vi u socijaldemokratskoj partiji za gej brakove? Uglavnom. Znači, šta se dešava? Mi ubrzo shvatamo da, ali ovako nam može proći u praznim razgovorima. Imamo dosta vremena. Cijela emisija. Ali, naravno, i ja nemam problem sa tim. Ali mi brzo shvatamo da na kraju uvek razgovaramo sa političarima i odlučujemo da krećemo u politiku. I osnivali smo svoju stranku, tako je. Jedva smo skupili 150 potpisa i poslednja stranka osnovana po starom zakonu je bila naša stranka. Međutim, prosto nismo imali načina da je posle preregistrujemo. Treća Srbija, mislite? Ne. To je bilo 2000, recimo, 2009. Nisam sad siguran. Uglavnom, znači, tu je zaista svašta sam ja u životu radio i ne bi bilo dobro da se čupkaju pojedine. Recimo, možda bi bilo bolje da pričamo o prvom izvinjenju srpskom narodu jednog svetskog medija. Naravno, u drugom delu govorimo o svemu tom. Ali, znači, od otprilike 200 mojih aktivističkih elemenata, vi ste sada izdvojili dva najspornija i nema problema, naravno. Ali čisto da se zna taj kontekst. I onda ja nakon tog razočarenja se povlačim iz politike. Međutim, tu je sad već razvijena grupa jedno 30-40 uhodanih ljudi koji su aktivisti sada već, koji su navikli, znaju šta je to. Znači, znaju da se mi dogovorimo sutra, nas 10, ide uzima projektor platno i idemo da držimo predavanje u 3 škole. Znači, pa jedan, ne znam, obezbeđuje auto, drugi plaća parking, treći ugovara. Razumete, to je sada ekipa rodoljuba, hrišćana, pravoslavaca. I shvatamo da je kroz našu politiku nemoguće probiti se. Znači, nemoguće. E sad, to je važna stvar za vas da znate. Znači, ako vas zanima zaista istina i pravda, bitno je da znate, pod jedan, ima razlike između ljudi koji rade i ne rade. Ima ljudi koji nisu delatnici i koji stalno sede sa strane i kritikuju. Imate ljude koji su borci, stvaraoci, koji nisu jalovi, već rađaju. I oni kreću u borbu da promene stvari. I onda borba rađa iskustvo. I koje ti je iskustvo? Nemoguće je. I onda se pojavljuje Rasim, koji u svojim kalkulacijama, pošto je on sandžačka stranka, a izdogovarao se jako moćno na nacionalnom nivou, I on nema ljudi. I onda on zove nove ljude. I to je prvi i jedan od, možda i dalje jedini bio poziv novim ljudima u srpskoj politici. I onda dobar deo ljudi koji nisu bili nigde, a hteli su da se angažuju preko Rasima. Bez ikakve veze sa njegovom politikom i backgroundom, nego samo na osnovu njegovog poziva novim ljudima. I tu se angažujem i ja.
I kako to izgleda, da vam ispričam da iskustvo do kraja. Znači, ja sam, pošto sam već tada bio, da li doktor, da li još uvek magistar, ali to, znači, govorim više jezika i tako dalje. Svaka čast, zaista, i oni mene... pravoslavni intelektualac u pravoslavnosti. Nema ništa. Uglavnom, oni mene postavili, ja sam bio četvrti funkcioner stranke, na primjer, koordinator za Vojvodinu. I ja sam tu toliko dao sebe. Znači, ja po prvi put u životu imam mandat, imam priliku da radim, imam direktno reč predsjednika stranke. Jeste li bili tada na nekoj funkciji, pored stranačke funkcije? Jeste li obavljali neku državu? Uglavnom, ja krećem, ja obilazim u roku od mjesec dana 30 gradova u Vojvodini. Srećem se sa ljudima. I sve ono što su meni obećali, ja obećavam njima. I nakon 3 mjeseca neko primeti da mi tu nešto ozbiljno radimo, dođe do sukoba sa nekom gadnom tajkunčinom iz Novog Sada. Jao, taj čovjek, čovječe. I on nas izbaci na glavačke iz te stranke. Sve te nove ljude. Ja sam tu okupio dobru ekipu, budući da smo sad istupili iz te naše nacionalističko-pravoslavne ekipe. Tu je bilo i nekih nacionalnih manjina iz Vojvodine, nekih levičara, nekih biznismena, mladi ljudi. Dobra ekipa. On nas sve poizbacuje i ja se sretnem posle sa njim isto ovako pošteno. Da mu čestitam. Seli smo zajedno ovako za sto. Ja mu kažem, ti i ja smo se sukobili, ušli smo u čeoni sukob, ti si pobedio. Čestitam. Samo da te pitam, šta ćeš sad bez tih novih ljudi? A on mi kaže, takvih kao što si ti, mogu sada 3 iz rukava da istresem. I ovako mi pokaže. Ja rekao, dobro, svaka čast. E, o tome šta će... I sada je glavni ispred SNS-a u Novom Sadu. Eto, vidite, šta će to Novo Srbiji u drugom delu emisije, govorimo nakon kratkog bloka reklama, šta će to Srbiji doneti kao novu ponudu Andrej Fajgelj. Nastavljamo nakon kratkog reklamnog bloka.